Zaštitnici građana u radu lokalnih samouprava u prvom redu upućeni su na to da pomognu lokalnom stanovništvu u ostvarivanju prava u rešavanju određenih problema. Na konferenciji je istaknuto da je većina populacije elementarno nepismena i da dolazi iz ugroženo društvenih grupa, te da je neophodno naći modele kako bi im se na što jednostavniji način objasnilo koje se usluge mogu dobiti od zaštitnika građana. Cilj našeg udruženja u prvom redu jeste da se osnaži ova institucija. Znači, naše zalaganje da svaka lokalna zajednica, odnosno jedinica lokalne samouprave ima ovakvu instituciju. Mogu da vam kažem da sve naše kancelarije daju redovno, podnose svoje izveštaje, oni su na sajtovima opština ili gradova i da vam kažem da su to u najvećem broju slučajeva nekoliko stotina, pa čak i preko 2000 obraćanja koji se vode kao postupci. Znači, građana dolazi mnogo više, neki dolaze radi običnog saveta, neki dolaze radi nekih uputa, gde bi mogli, šta bi mogli, znači ne računajući to, veliki je broj obraćanja i mislim da će ih biti sve više. Ombudsmani su na sastanku izneli podatke o njihovom položaju kroz posljednji nacrt zakona o izmenama i dopunama Zakona o lokalnoj samoupravi i ukazali na značaj ombudsmana kroz rad jedinica lokalne samouprave. Naša konferencija je sada, bavi se aktuelnim pitanjima rada i funkcionisanja lokalnih zaštitnika. Mi u našem radu uživamo veliku podršku Organizacije za evropsku bezbednu saradnju. Da vam kažem da smo imali nedavno kontakte i sa republičkim institucijama, znači u ministarstvu i u parlamentu, i da na neki način dobijamo podršku da se postigne jedan novi kvalitet u razvoju demokratskih institucija u našem društvu koje su usmerene na zaštitu prava građana. Pa smo im predložili određene izmene u zakonu koji bi, da kažem, ovu instituciju tačno definisali sa jedne strane, a sa druge strane zalažemo se za to da se i na nivou Republike usvoji jedan poseban zakon gde bi se jasno odredilo šta smo mi, ko smo mi i šta mi treba da radimo, a sve u interesu zaštite prava građana. Ombudsmani kažu da 1/3 stanovnika na teritoriji Srbije svakodnevno kuca na vrata ombudsmana. Socijalni problemi prednjače, a tu su i poteškoće oko ostvarivanja prava na zarade. Svakodnevno se obradi oko 1000 predmeta.